Pozdrav moji dragi radnici svjetlosti. Evo, danas sam se malo oporavila i danas ću da snimim za vas odgovore na vaše pitanja, za vas koji ste mi postavili pitanje preko Face-a. Te da krenemo. Kaže Erna Mujkić, pitanje, kako da skinemo više kilograma, kako skinemo više kilograma, jer ja mislim da to nije toliko od hrane, koliko od neusklađenosti duha i tijela, kako uspostaviti taj balans, kako verovati da će ti se želje ostvariti, a dugo čekaš da se manifestuje. Aha, to su dva pitanja. Pazi ovako, ili jedno, nije bitno, sve jedno. Imaš ukucaj video da pogledaš zašto smo debeli, znači ratnici svjetlosti, zašto smo debeli i tu pričam o tome, slažem se sa tobom da je to sve vrlo povezano. A što se tiče kako verujete da će ti se želje ostvariti, a dugo čekaš da se manifestuje, tako što kontaš da je zakon privlačnosti jedna velika matematika i da prosto, znaš, ono kad dugo vrtiš negativnu ploču, moraš da daš toj ploči vremena, da se ona promeni u pozitivno, znači ne možeš ono očekivati odmah i sad rezultate, još juče i šta znam. Tako da, eto, što se toga tiče, dalje. Tu sam, kaže, ne bih da postavljam dodatna pitanja, ali neka tu samo bude podsjetnik za jedno obećanje. Ako se sećaš, kada smo ovdje na Facebooku nešto spomenule, po sećanju ću, bilo je reči o tome da ćeš jednom pričati zašto si se odlučila za to da nemaš dece. Sećam se da sam to napisala, napravit ću video, ok, važim, specijalno video za to. Dalje, kaže Ivana Ivanova, i super si, pozitivna si i mnogo mi pomaže da gledam tvoje videe. Da li bi mogla da kažeš nešto o tome kako da oprostimo sebi za neke greške koje smo napravili? Imaš gomilu videa na tu temu, prevrni, znači, moj kanal Ratnice svjetlosti, imaš, znači, govorim o tome i ne moram uopšte da, zato joj kažem nešto da pogledate sve videe, zato što ja u tim videima pričam o svemu i svačemu, i onda se pojavi da ono bude neka tema koja nije u naslovu, znači ono, gledaj moje videe. A sad mogu ovako nešto ukratko koje ti kažem, gledaj, to sam govorila u onom mom videu o samoubistvu i šta znam, po meni najveći teret koji sebi zadajemo jesu ta neka nenormalna očekivanja. Ok je biti ambiciozan u životu, ok je hteti za sebe ono najbolje i da budeš ne znam kako ono uspešna i ne znam šta da postigneš i to sve, znači uvijek treba strivingovati, ono, nastojati da budeš bolji čovjek u svemu i da sve što radiš, radiš ko svijet, a ne da ga nešto spišđavaš i ubrzavaš i ne znam nija šta. Znači, da se osjeti ta zahvalnost u tvom življenju i u tvom načinu života. Ali ne treba otići u neke ekstreme i verovati svemu što čuješ oko sebe. Znači, što ti ljudi kažu, trebala si ovo, trebala si ovo, moja, bilo bi bolje da si ovo, bilo bi bolje da si ono. Znači, nemoj verovati tome. Jednostavno, to je, kako ti kažem, to je otrov. I to je nešto što te najviše opterećuje. E, kada se osvrneš ka tome u sebi, kada malo pročeprkaš te neke teme oko tog pritiska koje namećeš sebi, a koji je potpuno nije tvoja neka prva želja, nije nešto što bi ti, ono što ti osjećaš da je sad najbolje za tebe i šta, znači kad to pustiš, onda ti dođe tako jedno divno olakšanje i onda se tu napravi mesta, ono, i za oprošte i za sve. A, to je deo te neke ljubavi prema sebi koju moraš da razviješ, da bi mogla sebi da oprostiš na neke stvari i da nastaviš dalje. Također, sam taj... Imam osjećaj da ovdje nešto nije u redu, samo moment. Ste čuli ovo? Neko psuje na ulici dere. A moram da otvorim prozor, nemam vazduha. Izvinjam se sad, znači moram ovo da namestim. Valjda je sad ovo. Taj neki stav tu kao, znaš, ono, kao napravila sam grešku, napravila sam ono, znaš, to samo po sebi već je teško i već je onako nekako, imaš osjećaj neke konačnosti, nepromenljivosti, šta znam. Greške, moj, greške su brze zancija, greške su baš super, na greškama učiš, na greškama postaješ nova, na greškama se menjaš, na greškama imaš, greške su ti ono kao super šansa za novi početak. Tako treba to da glašam, ono kao greška, greška, oh my god, oh my god. Znaš, ono, uvijek je kao, tako su nas vaspitali, kao, treba da živimo život bez greške,
nikad ne... Znači, najgore što možeš doraći, to je da napraviš grešku. Jer ako pogrežiš, strašni demoni će doći po tebe. Greška je super. S greškom se pomiri. Nikad ne možeš da postaneš neko i nešto ako ne grešiš. Znači, moraš da se sapleteš i padneš i to je skroz cool. Znači, onda tako, kad imaš taj neki stav, ono, igranja u životu, onda nekako ti nije to tako teško kao kako da oprostim sebi greške. Znaš, ono, onda ti te greške nisu ništa, to što imaš sadašnji moment. Sada si nešto, delaš, promenila si se, radiš stvari na drugačiji način. Samo moment, ja nisam se baš dobro pripremila. Dalje, kaže... Dobro, znači to je Ivana, kaže Mila Marinović, ekstra su pitanje, jedva čakam odgovor, mene zanima zamka sutrašnjeg dana. Sve odlažem za sutra, sutra ću učiti, sutra ću jesti, zdravo i tako dalje, tako dalje. To ti se direktno odnosi na to koliko voliš sebe. Znaš, ako voliš sebe, ako želiš da živiš, ako želiš da je bolje u životu, onda ćeš imati tu volju da se promeniš. Znači to je ono na čemu bi bilo dobro da poradiš. Znači da naučiš, da ispitaš sve načine koji postoje na koje ti možeš voleti sebe. Pogledaj moj video o tome, imam nekoliko videa to voleti sebe i Louise Hay baš objašnjava načine neke na koje možeš da uopšte probudiš, da pokreneš to neko osjećanje, jer ne možemo odmah, jel, ono, biti kao hiper volimo sebe, ali možeš polako da radiš na tome postepeno, jer ti kad to stalno odlažeš, to ti je ono vid otpora koji imaš otpora prema sopstvenoj sreći. Zašto? Zato što misliš da je ne zaslužuješ. A zašto misliš da je ne zaslužuješ? Zato što ne voliš dovoljno sebe. Znači, to je taj jedan grozni krug, čarobni, ono, začarani krug kroz koji jednostavno moraš da prođeš da bi se nešto promenilo i da bi ono kao se pokrenulo. Ali sve ima svoje zašto i zato i sve se na kraju vraća na to da li voliš sebe, koliko voliš sebe, koliko si spremna da se promeniš, da bi krenula da voliš sebe. Jer to sam ranije govorila, što obično ljudi tako kao, o ja pa ja volim sebe, ja volim se ponovno. To je tako isprazno. Zapravo, šta zapravo znači voliti sebe, to je toliko duboko, to toliko ima ono, nemam pojma, hiljadu stvari u vezi toga. To je vrlo onako profound i duboka stvar i jedno umeće znati voliti sebe na milion načina. Kako se ponašaš prema sebi kad si u društvu, kako reaguješ kada osjećaš nešto da ne bi, da ovo, da li sebe ono što poništiš, ne čuješ ono što vrišti u sebi, u tebi da nećeš nešto i kao nastaviš, ne znam što. Znači, to je isto, kapiraš? To su, ono, gomila stvari. Anja Marinković, da li si se ti preselila u drugi stan? Nisam se preselila u drugi stan, ali Ivan i ja živimo sami od nedavno, jako smo srećni, konačno manifestacija, ono nas lupa po glavi, totalno uživamo i još uvijek se ono privikavamo i tako jako, jako smo srećni zbog toga i zato imamo više mesta, znači zato vidiš da je ovo oko mene drugačije. Maki Marković, napravi jedan video o tome šta i kako kod partnera, kad partner ima dete, kako izaći sa tim na kraj i uz to još svi ti problemi, a pogotovo malu decu kad ima, kako tu biti pozitivan i u vorteksu. Pa, ne znam, nisam nikad imala takvo iskustvo da mogu sada ti kažem, ali ono što ja tražim od mog partnera jeste da me voli onako kako ja njega volim, želim da dobijem tu ljubav, očekujem tu ljubav jer smatram da sam vredna toga i sve što se uklapa u te fajlove tog jednog velikog foldera mi spada u to i to je to. Znači, ako ti želiš da imaš određen način života, da primaš ljubav na određen način, da ovo, da ono, znači, to onda treba i da tražiš i da očekuješ. Deca nikad nisu ništa kriva, znači uvijek su odrasli tu, oni koji upravljaju i ne znam nija šta. Deca mogu biti super izgovor, situacije razne mogu biti super izgovor, ali kad to sve izbrišeš, uvijek je ono što je suština, ono što ostaje, u stvari ono što je glavna stvar tu i što je glavni razlog, a to je da li su dvoje na jednakoj vibraciji, jedno za drugo, da li hoće da se menjaju zajedno i da napreduju zajedno.
Malena Macpazo, divna vina, hvala ti, srce moje. Imam samo jedno pitanje, kad će ponovo vikend kafice pa da svi na okupu pričate o nekim Abraham temama i tako to. Bilo bi lepo da to postane tradicija bar jedan put mesečno. Pozdravi Ivana i Leci. Znaš kako, te vikend kafice su bile savršene u tom periodu i mislim da smo skroz bili u alignmentu tad za to. A sad, ne znam. Znači, mada ja sam pričala sa njima dvoma i oni su mi delovali onako dosta raspoloženo, ali ne znam, stvarno ne znam ni o čemu bi pričali. Jedino je to ako biste vi možda hteli da postavite neka pitanja, pa možemo napraviti nešto tako. Eto, porazmislite o tome, kao o ideji. Jer nisi jedino, znači, baš dosta njih je tražilo tu weekend kaficu i to je onako bila lepa tradicija. Tako da mogli bi to vratiti, ali eto, dajte nam neku inspiraciju o čemu bi hteli da pričamo. O kakvim temama. Kaže Jasmina Milović, volim tvoje šopinge, kad će opet takav video od Smokić? Volim ja moje šopinge, Jasmina. Ali sad trenutno skupljam cash, treba platim neke račune i tako. Tako da kad to prođe, bit će još šopinga. Inša. Kaže, DJ Buffy, super si, kako se zaštititi i prepoznati manipulatore? Pa znaš kako, ako imaš taj stav kao, treba se zaštititi, onda ćeš i privlačiti takve stvari. Nemoj da imaš strah, ljudi su takvi kakvi su za sebe, ti gledaš svoja posla, kapiraš, živiš svoj život onako kako ti hoćeš i onda ti manipulatori ne mogu ništa. Čim primaš za lično nešto, onda to utiče na tvoj svet i utiče na tvoje osjećanja, šta ti se dešava u životu, kako ti je život teče i kakve imaš manifestacije. Znači, jednostavno, gledaj svoja posla, to ti je najbolji savjet moguć. Živi u nekom svom svetu, skroj neki svoj la la land, znači nešto svoje i uživaj u tome. Kapiraš? A nemoj da gledaš druge ljude, znači pusti ih kako i god da su. Što se tiče povjerenja, znaš, onako misliš kako sad upoznaš nekog novog, pa da li imaš povjerenja, da li ne, da li ovo, da li ono, tu nekako, znaš, ne treba forsirati, treba pustiti. Ako ti se neko klikne kao osoba, ne mora biti kao partner, nego ošte kao prijatelj, neko s kim bi se družio, znači osjetit ćeš to i sam, znaš, onako imate zajedničke teme i to će sve lijepo da poteče i bit će sve onako harmonija jedna. Ali naučila sam u životu da, pošto su me ljudi toliko puta izneverili i šta znam, znači ja lično pričam ti sad za mene, kao i svi vi, sigurna sam da ste doživjeli to, prosto jednostavno, znaš, moraš da naučiš da nemaš nikakva očekivanja od ljudi, ali znaš ono, nula, nikakva očekivanja od ljudi, i onda kad ti se nešto lijepo desi, prosto se obraduješ, znaš, i... ljudi od kojih ja očekujem nešto su ono moji najbliži ljudi koje poznajem i koje znam da ono se volimo do kraja i van kraja i od kraja svemira. Tako da njih je vrlo malo, a svi ovi ostali, znaš ono, prosto jednostavno ni ne očekujem ništa i onda me to ni ne povlači. Ali to nije ono kao, ne očekujem ništa jer ljudi su govna, otko znam. Znači, nemam taj stav, nego prosto me ne zanima. Znači, ne zanima. super, ne, idem dalje. To je to. Kaže Njena Matić, prvo, najviše mi se sviđa švina kao crnka i sa takvom šminkom. Hvala. Ovo nije crno, ovo je nešto ljubičasto, ne vidi se ovdje sad. Dobro. E sada, možemo pričamo šta raditi kad ljudi uporno žele da mi budemo nešto drugo, da radimo drugi neki posao na drugom mjestu, kad nam se isčuđavaju što živimo u takvoj sredini, pa ne znam šta ovo znači, što ne idemo u inostranstvo, što ne nađemo bogatijih dečki, tako da i tako dalje. Već smo o tome i pričali, ali eto, ne bi bilo loše sumirati utiske. Pa ništa, ajde sad da ne bi psovala previše, ali, znaš, ono, prosto ih oteraš sve na jedno lijepo mjesto. Zato što oni nemaju nikakve za tobom, ti se nisi rodila da budeš neka robinja, razumeš, i da ono igraš nekome, i da ono dubiš na glavi, i da ti ono upravljaju tvojim životom kao ono nekim kockicama. Znači, ti sad da odlučiš, možeš da se spakuješ, da putuješ, nemam pojma, na kraj svijeta, ako je to nešto ti želiš. To je odgovornost koju ti imaš, ali i moć, ali i snaga, ali i sloboda. I to je ono što mislim da čini nas kao ljude, ono,
da nam bude super iška. Samo što mi ljudi uvijek tako se borimo protiv toga, imamo nekih milion strahova koji su nam baš usadili ti ljudi koji nam non stop zvrckaju oko glave. Treba pustiti ljude da budu ono što jesu, da jednostavno žive svoje živote, ali opet znači ne dozvoljavati da ti ono sede na glavi, nego znaš ono, zaključaš, zatvoriš vrata, spustiš slušalicu i spučuješ zvone ili šta znam, znači kakva god je situacija. Da si negde s nekim u konverzaciji, to je umeće, mi se toliko bojimo tog sukoba, toliko se bojimo tog da kažemo nekome ne, da ne znam, ne ispadnemo ovakvi ili ovakvi, da ljudi ne bi pričali ovo ili ono nama, da mi sebe sabotiramo, ako presecamo se, znači, svakodnevno, bukvalno i u najsitnijim situacijama. Sto puta, eto vam se sigurno desilo da sretnete nekog ko toliko blebeće, ono bukvalno ne možete dođete do reči, a vi ono već krenete, ono ta osoba ušte nema osjećaja da vi sad ste se udaljili par kvala, znači hoćete da idete, imate svog posla, bla bla bla. Znači, nema što, ne možeš ni da očekuješ od te osobe, ali prosto jednostavno, znaš ono, tu jedino ti imaš, znači okreneš se i odeš. I ako je to ružno, što si se ti tako okrenula i otišla, pa izvini, molim te, ružno je to da te neko ko stoji i nema nikakvog osjećaja da ti ono umireš ono slušajući, da žuriš, da imaš nešto svoje, šta zna. Tako da, treba to malo olabaviti, ne primati to tako lično, sve te odnose, ne, znači kad ti neko kaže ne ili kad ti nekom, znaš, ne osjećati se krivim, ne opterećivati se s tim, jer to, mislim, ono, znaš, ono, bukvalno se pretvoriš u nekog zombija. Ne živiš ušte svoj život tako kako ti hoćeš, nego ono, nemam pojma, tu drugi ljudi ti upravljaju životom. Dalje, kaže Ana Kosić, zaboravila sam još jedno pitanje, baš bitno meni, kada si imala tu giga mega financijsku manifestaciju, koji je bio tvoj osjećaj, da li je to bio osjećaj sreće, zadovoljstva ili onaj osjećaj olakšanja? Pomešan sa spokojem i mirom ili koji već bio osjećaj hvala ti? Bilo je sve to što si rekla. Bilo je sve to što si rekla, bio je taj osjećaj, ono, znaš, ono kao, i bio je onaj osjećaj onako, znaš, ono, koja ti pada, onako, sav tereca, sa ramena, onako, sve, ono, svi strahovi, sve to, i onda tako dešalo mi se da idem kroz dan i samo se setim toga da se to sad desilo i ono kao, zvekne me u glavu sadašnje stanje, šta, ta manifestacija, i to si onda kao, jo, kao, pa onda sve će biti u redu u vezi onoga, ah, dobro, ili sve će biti u redu, nikad više neću morati ono, ah, nikad više neću morati, ah, znači sto puta mi se desilo toku dana da kad se toga setim i kad mi to dođe onako u svesnost u momentu da ono plačem, da jednostavno imam te neke suze, ono, olakšanja i da osjećam nenormalnu zahvalnost, znači ono, predivan jedan osjećaj, predivan, savršen, ali naravno, kao što sam rekla u prošlom videu, to ne znači uopšte da sam oslobođena bilo kakvih daljih kontrasta, ima ih više nego ikad. Ali nekako sad, nakon toliko manifestacija lepih do sada, imam nekako i znam li kako se postavim prema tim novim kontrastima koji me ono urnišu, jel? Pod znacima navoda. Kaže, dobro, ovde ste vi nešto sami pričali. Ana Kosić, kako ti vi naprevedeš ah rečenicu everything always working out for me, jel to prevodiš sve uvek radi za mene ili sve se uvek sredi za mene, hvala ti. Pa ja sam uvek govorila ono kao sve se uvek odvija za moju najveću korist, ta rečenica mi nekako legla najviše i to mi je onako bilo što ga tiče. Kaže Žana Stanci Stanzl, ti si pravo sunce, hvala, pametna devojka, puno ti hvala za divne postoje, hvala ti Žana, hvala puno. Dobro, samo da vidim. Jela kaže, hvala ti za ovo, mene zanima kako mogu pomoći nekome koji je u dubokoj depresiji i to već duže vrijeme i koji uopšte ne može da sagleda pozitivne aspekte svog života i da počne da se raduje tim malim stvarima, a u suštini i nema razlog za takvo stanje, ljubim te. Da, kaže, upravo je pogledala kako pomoći drugima, moj video, znači to je video u kom pričam o tome, znači kako pomoći drugima i kako da pustimo bližnje koji propade, dobro, vidim da si našla. Kaže, potvrdili su mi da radim ispravnu stvar, a to je da sopstvenim primjerom pokazujem da sve može, naravno. Dobro. Strah od toga, dobro. Pa da konkretizujem pitanje, kako pomoći drugoj osobi da se oslobodi straha?
Pa nema ništa, to ti je jedino to što sam rekla. Znači, ti ne znaš, svaki čovjek reaguje drugačije, znaš, ali 100 puta se desilo da najmanje sitnice motivišu ljude oko nas, koje primete na nama. I sama pogledaj sebe, znači 100 puta kad si nešto videla, nešto što neko je rekao ili se ponašao ili si primetila kod nekog, da ona ni ne zna, to mu je nešto najobičnija stvar koju radi. A tebe to u momentu u tebi zapalilo neku varnicu i inspirisalo te da budeš bolja, da i ti promeniš nešto, da bla bla bla. Tako da to je najbolji lek, da ti gledaš sebe i da ti budeš ono pojam svetlosti, razumeš, u svom životu, jedna pozitivna, nasmejana osoba, srećna, zahvalna, sposobna, ono, spremna da potegne, da ono, uradi, da kreativiše nešto i tako dalje. Tako da, ove, to ljudi pokupe su tu vibraciju. Pa evo, ne znam, recimo, ljudi koji gledaju moje videe, pa im se sviđa moja pozitivna energija ili šta znam nešto o čemu pričam preko videa, znači ono video, glupavi video, ono kao nije ni uživo. Zamisli onda kako će ta osoba da osjeti što si pored nje, tvoju energiju uživo, znači ono, tu ste blizu. Kaže Jovanović Jelena, ja bih voljela da pričaš o da, hoću samo nešto kažem za ovo malo prije. Koliko god da ti deluju ljudi nekad, znaš, ono kao, ovaj, toliko ima principa, tako je tvrdo koren, nikad se ne bi promenaš, ono kao, nema šanse. Znači, veruj mi, to su sve samo žestoke maske. Svako biće, svaki čovek je željen ljubavi. Znači, to mu je najveća želja da ga neko voli, da bude voljen, da radi nešto kreativno, da to neko upije, da ima neke koristi od njegove kreativnosti. To je naša poenta našeg življenja. I to svaki čovjek ima u sebi. Veruj mi. Zato nemoj da te ta spoljna fasada nekog, znaš, ono, zavara. Da kao, ovaj se nikad neće menjati. Znači, da kako će se menjati. I da kako da čuje svaku tvoju reč. Verujem, znači 100% sam sigurna. Izvinjam se, ali moram pijem malo vode. Evo to. Kaže, Jovanović Jelena. Ja bih voljela da pričaš o strahu od promjena. Dijana, na to pitanje već imaš odgovor. U smislu treba žetri, ako si vidjela sto... Da li možemo privući... Aha, ovo je Dijana, Kovačić Dijana. Da li možemo privući tačno određenu osobu u svoj život? Dobro, znači Jovanović Jelena kaže ja bih voljela da pričaš o strahu od promjena. Strah od promjena ti je ono kao klasika. Znači s tim, to kao ovo što sam rekla malo pre, s tim treba da se pomiriš i ono amin. Znači, bukvalno nema, tu nema spasa. Da bi ti napredovala u životu, ti moraš to da prihvatiš. Život moraš da gledaš kao jednu igru. I da budeš nekako slobodna, da budeš nekako, znaš, ono, da se igraš u životu, da ne shvataš stvarno, znaš, ko, ozbiljno, znaš, ono, razumeš, 1000 uslova za sreću, 1000 nekih htenja, stresova, zahteva, nivoa, kako nešto, znaš, slika idealna, kako nešto treba biti da bi ti bila, ne znam, nije šta. To sve pustiš, razumeš, pustiš, jednostavno osjećaš šta je ono što tebi najviše prija i tim kreneš da se baviš, to kreneš da radiš, tako kreneš da se oblačiš, tako kreneš da se šminkaš, s takvim ljudima kreneš da se družiš, takve knjige kreneš da čitaš, znaš ono, promeniš skroz taj neki lifestyle svoj, kapiraš? Ali jednostavno moraš da se, da se oslobodiš te neke stegnutosti prema životu. Ja jako volim Luizinu afirmaciju koja govori da, kaže, život me voli, vrlo jednostavna rečenica. Znači, život me voli. Meni je to, ja sam to ponovila, ja ne znam koliko sveta puta ponavljala, ali to je nešto što me toliko otkravilo u meni. Ja nisam ni, nije mi do tad, nije mi ni bio poznat taj koncept da uopšte život može da me voli, da uopšte sve može da bude okej, da je uopšte sve predodređeno bude okej za mene i da je ta neka loša slika u stvari samo moja neka ono, nemam pojma, iluzija, nešto što sam pokupila uz put i ono. Znači, da to ne mora tako da bude. Nego da je to nešto što su tako nas naučili. Znači, kad kažeš to sebi, život me voli. Život me voli. I sve se dešava u moju najveću korist. Znaš, ono, to su ono penicilin za te strahove od promjena.
Znači, svaka promjena dođe baš u onom savršenom trenutku za tebe, kad si spremna za to, kad imaš snage za to, kad imaš dovoljno pameti, svesnosti i kada si na toj vibraciji toga. Znači, to jednostavno nemaš šta da se plašiš. Ofe, sad sam malo pre nešto pomislila da kažem i sad sam zaboravila. Nebitno, ajde, setit ću se. Znači, ove, eto, to je to što se tiče, taj strah od promjena, znači, to je jednostavno onako jedna, nešto što se svakome dešava, što ti je ono kao, ne znam, znaš, ono, najbitnije je da živiš ovaj život kako ti hoćeš, kako se tebi sviđa. To je najbitnije od svega. Da gledaš taj neki svoj osjećaj i da gledaš to, ono, da ti to bude, znaš, ono kao poslednja reč Boga, razumeš? Tvoja reč, znači kako se ti osjećaš. Jer taj tvoj unutrašnji glas, unutrašnja intuicija, mislim unutrašnja intuicija, intuicija koju imaš, to svako od nas ima i to uvek nam govori pravu stvar. Znači uvek nam ono, taj glas je uvek najglasniji, samo ga mi ono gušimo i kao ne, ima hiljadu razloga zašto je to dobro, ćuti ili ne znam, bolje ovo ili ne, znaš, ono kao nešto, mi računamo, tripujemo, a u stvari nam se nešto ne radi ni najmanje. Treba to prihvatiti i to je to. Ok, kaže Kovačić Dijana, da li možemo privući tačno određenu osobu u svoj život? Pazi ovako, nikada ne možeš da privučeš ni jednu Božiju osobu na ovom svetu ako ti i ta osoba niste na jednakoj vibraciji. Eto, znači tim sam ti sve objasnila. Ako ti možda si zaljubljena u XY, nekog i hoćeš ga, hoćeš da ta osoba bude u tvojom životu. I ovaj, ti možeš to da želiš do sutra. Ta osoba jednostavno ko nije na tvom, ne želite iste stvari, niste na istom vibracionom, ono, razumeš, paraleli, ono, na istoj liniji. Vi jednostavno se nećete spojiti. Bićeš spojena samo sa onim partnerom koji je isti kao i ti, koji želi iste stvari kao i ti. Tako da, ovaj, možda sad nisi, možda ćeš sutra biti. To ne znači još da ti možda možeš kasnije u nekom trenutku da se opet spojiš sa tom osobom, kada i ta osoba bude spremna. Zato ne treba forsirati, treba pustiti, dati vremena ljudima da se otkrave, da vide, da razmisle, da pite Boga šta urade. Ovaj, ono što je bitno to je da se fokusiraš, da vratiš fokus na sebe i na ono što ti želiš. Šta je ono, esencija onoga što ti hoćeš od te osobe, to je ljubav, to je ona savršena, divna, čista ljubav, iskrena ljubav. I na to se fokusiraj i onda ćeš to i manifestovati u svom životu. Sad, da li će to biti u toj XY ovaj osobi ili će to biti neka 65. osoba, e, to je već na tebi. Znaš, ja bi u životu prihvatila onda ono što je iskreno i ono što je pravo, a ne mora da bude ono što sam ja, Kovačić Dijana, ono kao zacrtala da bude, da ima, ne znam, plavu kosu i da bude, da se zove tako i tako i da je, ne znam, nješta. Ja bih prihvatila ono od života što mi je dao, ono što je dijamant, ono što je najlepše, a ne sad da ja tu nešto, evo ću baš to ili ne znam nješta. To je potpuno nebitno. Ono što je bitno je ta iskrena ljubav koju ti želiš da doživiš i ove, koja je u suštini ono poente, što stvari je najveća radost kad dvoje žele da ono žive život zajedno, tako. Eto, to bi bilo to što se tiče pitanja sa Fejsa. Znači, hvala vam svima puno još jednom što ste mi postavili pitanja. Baš mi se ovaj svidio ovaj naš mali projekat sa videom i sa pitanjima. Znači, vidjet ću u budućnosti opet da napravimo oko nešto. I ovaj, eto, što se tiče ovih weekend kafica, kažem, ako imate neke predloge, neke teme, nešto što biste volili o čemu da pričamo, Leti, Ivan i ja, slobodno se javite ovdje, pišite mi i eto, vidjet ćemo da napravimo nešto tako. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Molim vas, znači, ostanite raspoloženi, ostanite zahvalni za ono što imate. To je najbitnija stvar, znači, zahvalnost. Da naučiš tu veštinu, to umeće biti srećan sa onim što imam sada, što se dešava sad trenutno. To ne znači da je to će biti za uvijek i da se neće menjati na bolje, nego samo prosto eto, osjetiš zahvalnost što si živiš, što si ovdje gdje jesi sada trenutno i zahvališ se jednostavno na sva ona iskustva iz prošlosti koja su te stvorila ovom osobom koja si sada. Eto, to je poruka koju vam šaljem. Ljubim vas puno, obožavam vas i vidimo se uskoro.
Ćaos!